Kad sam počela da se bavim baštovanstvom, sve je bilo potpuno drugačije i za mene neprihvatljivo. Sezona je počinjala tamo u aprilu, završavala se krajem oktobra, pokupite plodove, završite sezonu i to je to. U prvoj sezoni ja nisam imala od koga da učim. Nisam mogla da učim na YouTube-u, nisam mogla da učim na nekakvom internetu, morala sam da učim sama i da pitam ljude u okruženju kako se šta radi. Tako sam učila onako kako su mi oni govorili. I već u prvoj sezoni shvatila sam da to jednostavno meni nije dovoljno i tada je počeo moj rast. Kada sam snimala epizodu kozmetike iz vlastite bašte, snimala sam puno tikvica, pričala o jesenjoj zoni, ali zaista broj gnezda u mojoj bašti je ogroman. To je zato što koristim tikvice puno i u ishrani i u kozmetici. Ovdje se nalazi 8 kućica tikvice. Ako im priđete, vidjet ćete da one uskoro plodonose, za nekih 20 dana daće prve plodove. Sada ćemo ići i u njihovu berbu, ali jesenja zona nije gotova. S obzirom da mi to nije bilo dovoljno, ja sam posejala još tikvica u jesenjoj zoni, tako da je ovo što vidite ovdje zapravo posljednji turnus. U pitanju je bolonjeze i u pitanju su prave bebe. Za početak ćemo pričati o tome da je čitava biljka jestiva. Dakle, imate jednu biljku na kojoj se jede stabljika, list, cvet i plod. Zaista je to puno kad pričamo o jednoj biljci. Dakle, vi čitavu biljku možete da upotrebite. 16 gnezda tikvica, one su bile izudarane ledom, ali pogledajte kako to dobro plodonosi. Ošišane, kurkuma i svaka će dati makar po 2 ploda do kraja sezone. Ovo je list iz stabljika tikvice i one se upotrebljavaju na različite načine. Što se kulinarstva tiče, od lista možete da napravite sarme, rolnice, rižoto, krem sup. Od stabljike možete da napravite rižoto, možete da konzervirate, pre toga blanširate. Dakle, 6 različitih jela radim od jedne drške sa listom. Što se baštovanstva tiče, od lista tikvice prave se preparati, pogledajte epizodu. Tekuća biljna đubriva na bazi kalijuma, nadogradnja permamodela za kalijum zavisne biljke. Što se tiče kalijum zavisnih biljaka, izvolite tabelu. Već su na kraju, na izmaku svoje snage, ali vidite ovo, i dalje će davati plodove. U rukama držim muški cvetove tikvica koje se često moraju odstraniti da bi se probudili ženski cvetovi. Pogledajte epizodu. Ovi cvetovi su zatvoreni u ovo doba dana zato što se na taj način cvetovi i štite. Ono što je najvažnije, imaju veliku upotrebnu vrednost i deo su mnogih specijaliteta u regionu. Često ih mi ne koristimo, ne vidimo njihovu vrednost, ali kada odete na pijacu u nekim okolnim zemljama vidjet ćete da imaju visoku cenu. Šta ja radim sa ovim cvetovima u kuhinji? Grilujem, pržim, pohujem, kuvam, pravim krem supe, pravim rižoto i salate. Iza kosmosa se kriju još 2 gnezda. Pogledajte kako se to razgranalo i u pitanju je romanesko. Od tikvice pravim slana glavna jela, tu su krem supe, različite musake, različite rolnice. Uglavnom je pečen s belim lukom i to mi je prilog, a može da bude i glavno jelo kao pokovana tikvica. Zapravo, kada uđete u nekakve recepte vezano za tikvice, zaista možete da budete maštoviti. Kada su u pitanju slatka jela, možete da napravite mnogo kolača od tikvica i u ovoj epizodi ću vam pokazati kolač koji je meni broj 1. U pitanju su bolonjeze, ovo je beogradska tikvica i sve su posejane istog dana. Evo možete komparirati istog dana posejano, plodonosi, ne plodonosi. I ovo su sve bolonjeze, ozbiljan rod, berba je već uveliko počela. To je sorta koju preporučujem svakom baštovanu. Važno je da rezimiramo
da u bašti imam jako mnogo tikvica, tako da kad neko dođe i kaže mi sa svojih možda 100 kvadrata bašte da ne zna šta će s tikvicama, ja sam prilično začuđena. Od tikvice možete napraviti fantastičnu zimnicu, a ono što je najbolje od svega, što se od materinskih biljaka kasnije pravi zimnica. Dakle, ne morate nužno sada da kiselite tikvice, već možete prosto da ih ostavite da sazreju i onda iz skladišta kad imate malo više vremena, kada možete da uživate u pripremi zimnice, napravite zimnicu. Ono što ja radim od tikvice jeste kisela tikvica sa belim lukom, slatko od tikvica, džem od tikvica, kompot od tikvica i fantastičan namaz, odnosno nešto kao maliggiano od tikvice. Ove tondo di piancese vam se baš isplate, jednako kao bolognese, zato što obilno rađaju. Ja sam sa ove brala već 15 plodova. Ono što je dalje vrlo važno jeste kozmetika od tikvica. O tome govorimo u epizodi kozmetika iz vlastite bašte u 5 minuta. Najvažnije od svega je da sam ja reklama takvog načina života i te kozmetike. Uskoro punim 50 godina i ne osjećam se niti staro, niti mlado, osjećam se to što jesam, ali zaista nemam bore koje to pokazuju. Ono što je najvažnije od tikvice možete napraviti bukvalno sve za negu vašeg tela i kose. Losion, balzam, maska, peeling. Sve to pravimo tikvica. Pogledajte epizodu. Korpa je već puna. Nisam stigla do kraja dnevne berbe. A opet mora se obrati jer koliko god ih više berete, one više plodonose. I konačno, sok pravimo danas. Hleb pravimo danas. Čips je u dehidratoru ili u sušari. I ono što ste vidjeli na kratkom videu, pašteta od tikvica koja je pravi hit. Vidite kako berete tikvice, samo zavrnete. Vidite, puna korpa. Hajde sada da pravimo. Zaista imate mnogo recepata, ali evo ja imam hleb koji pravim na svoj način. Za početak ja sam očistila 3 tikvice. Zašto ih čistim? Zato što kora oslobađa zelenu boju. Nekome to smeta, meni ne. I sada je ovo potrebno izrandati i ostaviti sat vremena da stoji. Zašto? Zato što ću prvo da oslobodim sok i to će biti moj prvi proizvod. A nakon toga ću od izrandanih tikvica da pravim ostatak. Da biste pravili sok, neophodno je da stoji bar sat vremena. Naravno bez soli, bez ikakvih dodataka, ali povremeno mešajte ili gnječite. Na taj način oslobađate veliku količinu soka. Nakon što je izašla epizoda kozmetički proizvod iz bašte za 5 minuta, koji se pravi inače od tikvica, mnogi baštovani su pokušali da naprave sok od tikvica i imali su problem zato što tikvice ne ispuštaju dovoljno soka. Pola sata nakon što ste ostavili izrandane tikvice, priđete i vidite da mešanjem one oslobađaju sok i da su omekšale, a one ni blizu nisu dovoljno omekšale da bi ispustile sav sok iz sebe. Tada se na ovu količinu tikvice doda 150 ml vode. Stavite da to odstoji još nekih 15 minuta i tada tikvice potpuno omekšaju i možete da izdvojite veliku količinu tečnosti. Naravno, nakon toga ovaj sok više ne mešate s vodom jer ste dodali dovoljnu količinu vode. U čašu ceđenog soka dodala sam kašiku meda i sok od jednog limuna. Ovo je sada zaista ukusan napitak. Savjetujem da pijete svaki dan jer u sebi sadrži kalijum, kalcijum, fosfor, magnezijum, natrijum, gvožđe, od vitamina A, beta karoten, C, E, zatim vitamine B grupe, tiamin, riboflavin, biotin, pantotensku, folnu kiselinu i B6. Zamislite kolika dobrobit u samo jednoj čaši. Što se kolača tiče, ja neću deliti recept zato što sam ja recept uzela sa interneta. U pitanju je posni brownie od tikvica i kada napravite testo, onda dodajete na kraju tikvice i sada se sve ovo pomeša i ide na pečenje. Preko toga ide glazura od čokolade. I sada ću vam reći, izbrojala sam broj gnezda u bašti, prvi put zbog vas. Taj broj iznosi 53. Kada vidite ovu berbu i čujete broj 53, zbunjeni ste. 53 gnezda bi trebalo da da 10 ovakvih korpi tikvice. Tu
dolazi ona priča s početka, priča o mom nezadovoljstvu, jer nisam imala gdje nikako da naučim da uzgojim tikvice, tako da ih imam tokom čitave sezone. Tako sam vlastitim nezadovoljstvom, pokušajima, neuspesima i učenjem došla do sortnih i vegetacionih turnusa. Ono čime sebe smatram i krunišem jeste da sam kraljica turnusa. Revolucija me regrutovala na takvu poziciju, jer je najvažnije od svega da imam ples tikvica u bašti. Jedno se gnezdo gasi, drugo se pali i na taj način imam u kontinuitetu berbu mladih plodova. Ja ću svaki dan brati korpu punu mladih tikvica. Neku korpu poklanjam, neku upotrebim, ali je najvažnije od svega da mi je velika količina plodova tikvica potrebna. Ono što je najvažnije od svega jeste da ću tikvice brati od kraja juna do prvog mraza, a nakon toga će njihove majke nastaviti da me hrane u ogromnoj količini. To je ono što je najvažnije u ovoj bašti. To je ono što je najvažnije u vašim projektima. U projektima su također prisutni turnusi. Na predavanjima govorim o turnusima, jer sve ono o čemu govorim danas možete da ostvarite ako imate puno sortnih turnusa u bašti. Ja sam ovu hranu zaslužila, sok od tikvica, hleb koji je njami, a ovo je moj omiljeni kolač. Probajte brownie sa tikvicama, ovo je postna verzija, dakle oduševit ćete se, a ovo su glavne ličnosti u današnjoj epizodi, cvetovi i sve tikvice koje smo zajedno ubrali. Ja sam ovo zaslužila, pa ću sada time i da se hranim.